da dođeš da štediš. Nama je drago da si došla i hoćemo i da probaš nešto novo kako treba i da te svedemo, da to bude nešto specijalno, a ne da nam budeš, aj, neću. Nekom tako kad dođe, kaže, hoću proći, šta, ja sam te odgajio, ja sam te školovo, ja sam te doveo ovdje, da su što me ne bi platio jednom ručak. Razumeš? Ali ne može moj stomak. I ti moraš jesti kako ja sam. Volim ovo ovako gricko. Holy Road. Šta ti hoćeš veći u Beogradu? Watch out for traffic when leaving the bus. Pogotovo dana što posti. Ovo mi je se dosad lepo prijavljeno. Dvije stvari, ne pretvore mi po smeću i ono što ću bacim. Ne možemo to zabranjivati. I druga stvar, ako se sedne negdje da jedu noć, i to usta ne može zabraniti. Mislim, meni prijatelji, ti su dobro došli da popiješ i da jedeš i sve. 24. Sedilo na padu. Ne mogu da ti se lepo. Nije, ti si meni rekao, evo sad ćemo, zašto bi mi seli, ajmo, što se meni je prije. Što ću i sedna, hoću sedna na toplu, da ću sedna napolu, dosta mi sam napolu. Ti sam može biti na kogu, neću od kogu, neću da je sukrenu.